Miladine, ulazimo u finiš ovog prvenstva. Bilo je dosta toga i za vas. Prošle subote remi. Sad dolazi jedan meč koji može da služi samo za iskustvo. Jedno lepo putovanje do Subotice, koliko je lepo, to vi znate, koliko je naporno i to znate, ali život mora da se živi, prvenstvo mora da se igra. Tako je, u pravu ste. Svaka utakmica mnogo znači. Sad idemo favoritu i lideru prvenstva. Ja sam rekao najbolje organizovanoj ekipi u ligi. Ekipa koja je satkana od pregrš dobrih igračica. To su 6-7 kadetskih reprezentativki koje su sad vratile iz Norveške. Osvojile drugo mesto u grupi. Na nesreću zbog jednog gola se nisu plasirale na evropsko prvenstvo. Onda tu su 3-4 omladinske reprezentativke koje sutra treba ili preko sutra da se jave već u Pazovu treba da idu na kvalifikacije. Idemo da igramo futbol. Nismo kompletni, imamo puno problema. Opet Jana Pečić, kao ja kažem najbolji igrač i najiskusniji naš, je problem sa zadnjom ložom. Nismo uspeli da saniramo to. Mora da odmiruje 2-3 nedelje da bi taj problem rešila i da se sačuva za Kruševac. Ulazimo u seriju teških utakmica. Do kraja imamo još 5 kola, igramo protiv ekipe iz gornjeg dela tabele, protiv, to je Subotica. Nakon toga odmah utorak imamo finale Kupa regiona Istočne Srbije. Dolazi nam Rekovac, utorak od 3 časova, pa posle toga subota verovatno i Napredak. Moramo da skupimo energiju i odigramo i da budemo zdravi. Jedino to, to je mana, a imamo problem. Na tabeli ne izgledate loše, međutim... Tako je. Na tabeli ne izgledamo loše, raspored... Onako, igramo, kažem vam, protiv Kolubare, protiv Spartaka i protiv Kragujevca. Pretendenti za ulazak u viši rang, igramo protiv Topole, koja nije još otpisana po meni, koja se dobro pojačala i vidi svoju šansu, kao i mi što vidimo, kao i ostale ekipe, sve što vide. Dobro je što svi igraju, nema kalkulacije. Ništa se ne zna, nigde nisi siguran da možeš da uzmeš bod, 3 boda, da izgubiš, da iznenadiš. Tako i mi gajimo neku nadu da možemo da iznenadimo. E sad, vidjet ćemo. Dobro, ajde hipotetički, ako dobijemo sve kući... Ako dobijemo Napredak i Kolubaru, ostajemo. Jer i drugi igraju i ne može ni svi rezultati da se poklopi. Uvek ima iznenađenja. Svi su mislili da će Piro da dobije Leskovac, nije ga dobio. Svi smo mislili da će Topola da dobije Zemu na iskustvo, nije dobio. Da. Kad putujete? Putujemo sutra na dan utakmice. Igramo i vraćamo se. Kad krećete? Da je malo drugačka situacija, možda bi spavali. Kad krećete? Krećemo 7:30-8 ujutru, u 4 se igra utakmica. Vraćamo se u 2-3 noću, verovatno. Dobro. Moramo tako. Koliko je teško, toliko i lepo, to su fini događaji. Srećan put. Kako je... Hvala puno. Danas... Hvala puno, pa se čujemo. Tako je. Srećan... Nismo pomenuli našu devojčicu koja je tamo. Anastasija Ćirić. Juče da. Su igrali protiv Mašinca, pobedili 0-4 u Nišu. Odigrala odličnu utakmicu. Ja sam gledao neke detalje sa utakmice, golove. Svaki gol je išao preko nje. Odlična je za sada, dobro gurata. Dobro, pozdravio mnogo. Srećan put. Važi, hvala puno.